Pozdrav narode, ja sa kanala Sve o svemu i danas nećemo raditi ni činjenice, ni životnu priču, a ni moje mišljenje. Danas pravimo obaveštajni klip. Naime, vi ste navikli da ja na svaka 2 dana izbacujem jedan klip, jel tako? Jeste. Dakle, vi ste navikli na to. Sad, ja sam snimio priču o grobarima i Delijama, odnosno o navijačima Partizana i navijačima Crvene zvezde. Sad, ta 2 klipa su mi nekako povezane jer su navijači 2 kluba iz Srbije, vatreni navijači, tako to. I smatram da ta 2 klipa, ako budem izbacivao, ne bi trebali da imaju razmak od 2 dana. Već, ako tipa izbacim priču o grobarima u subotu, priča o Delijama će biti u nedelju. Ili obrnuto, priča Delija u subotu, priča o grobarima će biti onda u nedelju. Dakle, samo sam to želela da vam kažem. Znači, ovaj klip kad bude izašao, vi odgledajte i to, ali neće izaći samo ovaj klip obaveštajni, već će izaći ili činjenice ili životna priča o nekome. Znači, nećete biti uskraćeni za jedan klip. Ovo je čisto jedno obaveštenje, van svega, znači ne remeti ništa, ali da znate da kad izbacim priču o grobarima, bit će priča odmah sljedeći dan i o Delijama. Nadam se da ste me razumeli, a ako vam se svidi moj rad na kanalu, uopšte bez ovog videa, jer ovo nema veze sa nekim radom i trudom, znači ako vam se svideo, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!